Dobro veče. Gde si Slavene Srbine? Dobro bre. Dobro veče, kako je? Baboviću, gde me nađe? Pa, odlično, nemam cigaru. Pa jesi faca neka bre. Nemoj me terati da pričam. Jesi. Ljudi znaju to. Kaži ti meni šta sad dešava, 4 dana nisam bio. Ovo je 199. dan. Sutra je 200. dan. Biće sutra nešto veliko. Dolazi nam kantar Đole. Odlično, super. Bubnjar dolazi, gitarista, bit će žurka. Važi, sutra ćemo da... Tako da, a i bit će i posluženja nekih. Bilo hladno ova 3-4 dana, jevi, pa... Pa bila je slava. A imao sam i posla, pa nisam mogao... Ja nisam bio tu, bio sam na slavu ovih dana. E, pa vidi, nismo se ni vidjeli. Tako da... To je. Gde si imate? Evo. Šta ima? Pa evo, pričam. Kaže... Šta? Kaže Nakić sinoć. Ko kaže? Zoran Nakić. A, Zoki Nakić. Šta on kaže? Da će Biden Vučića uhapsiti kad dođe u Ameriku. Jel? Zato što u Srbiji nema opozicije. Aha. I onda ja podsjetim Nakića koliki je demokrata bio Milošević u odnosu na Vučića. Imao si Draškovića, imao si koga hoćeš to uhapsiti. Sad nemaš nikoga. Pa mi zapravo i opoziciju zapravo nemamo. I ono što Branko Dragaš kaže da je Milošević bio veliki demokrata za Vučića, što je 150 nastupa imao kod Miloševića, a sad nema jedan nastup. Da. Blokirani mediji. Blokirani mediji. Pa mi smo tad imali studio B, B92, Radio Index. Imali smo, na šta, u vreme slobe. A sada, da nije nas sa YouTube kanalima privatnim, da razbijamo medijsku blokadu, ne bi se znalo ništa. Ali, i šta ćemo dalje? Ćemo dalje. Malo prekrasno sam i otišao da upriču sira, popio šuma diskutaje. Gledat ćemo se na Francuze, slobodne Francuze. E, da smo pametni ko Francuz. Oni će da osmisle novi sve Francuzi. Ali oni su... A i mi ćemo isto. Nećemo mi da osmislimo, ali biće raspet ove i sledeće godine u Srbiji. Pa pazi, mi smo uvek... Biće savjest staraca, komite 300, tako. Tako dalje. E, nemoj to savjest staraca, to me asocira na one... Juni mesec kad je bio... Bar dostojni oni kad su pravili savjet staraca. Nije, to je bila priča o pravom vakuumu. Da. A to je drugo. Ali pošto je... To je propala ta priča. Dunđer je udbaš, tako da... To već znamo. Savjet staraca. To se seća kad su se lobili za te fiktivne funkcije. A bilo je u našoj istoriji, bio je u našoj istoriji takav sistem, savjet staraca. Ali u ono vreme kad je to bilo, tad smo imali jednoga ili u Grašanina, pa te ljude, inteligencija. To je bila duhovna elita od 300 monaha. Pa Nikolu Pašića smo imali. Umesto predsednika imao si predstavnika. Za premijera 5 ljudi si imao. Lazu Pačua smo imali koji je bio ministar financija, koji nije kralju Petru I dozvolio da uzme iz kase koliko mu treba. Zamisli? Laza Paču. Ministar financija, kraljevine Srbije. A sada, zavata ko stigne. Vidjet ćemo, raspet je ove i sledeće godine u Srbiji. Uako čekamo sledeću godinu. Pa kažem, ove i sledeće. Pa pa. Što se tiče nas, ne znam da ostatak se. I Francuska će se oslobodi. Polako, ljudi. Trumpa ne znam, on će za 3 godine da očisti republikansku stranku. Pomoći će mu Sandula. Sandulović. Kad smo kod njega, ja sam nešto sprdao se sa... E, baš da vidim. Vidiš ovo. Da snimimo. Znaš šta je ovo? U fazonu ko Sjedinjene američke, Sjedinjene srpske države, znaš. Aha, United States of Serbia. Umesto petokraka stavio sam osmokrake. Dobro. Ovde na grb... A što baš osmokrake? Na grb Nemanjića, pa zato što su to naše, pravoslavne. A to ti je grb Nemanjića, da se umira malo. To je grb Nemanjića,
Evo da vide ljudi. Samo što sam dodao zvjezdice, znaš, u fazonu da kao da imamo 16 država. Da. A imali smo u početku smo u početku su bile sjedinjene. Čekaj, što ti jesi ti osmislio to? Ma jesam. Jesi ti osmislio? Ma nisam ja nazvao. Pa dobro, dobro. Koliko je ljudi govorilo o sjedinjene srpske države. Govorio je i Jarkan 94. nisu ga slušali. Upravo. I sad isto govore neki. Ne neki, Dejan Lučić i pre njega još neko govorio. Ali, a to je, ja sam pitao toga govorio Stevan Moljević. I pre njega... Znaš ko je Stevan Moljević bio? Znam. A i pre njega je... Znaš ko je predložio Turcima? Ko? Da budemo protiv teža u Austriji. Ovaj... Čekaj, ovo se ne vidi. Nikolajević, Kosta Nikolajević, 1848. Predložio je Turcima srpske sjedinjene dođi države. Dođi na svjetlo. Nešto se ne vidi. Sad da vidimo. Predložio je... Vidiš, ovo su sjedinjene srpske države, pred srpske carevine su bile sjedinjene srpske države. Dobro. Raška, Hum, Raška, Dobro. Zeta, Bosna, Travunija. Pa za vrijeme Vojisavljevića... E sad, pogledaj... Pričali smo pre neku noć o Šapcu na Savi. Dobro. Šabac je trebao bude građen kao Pariz, pošto Sava ide kroz Šabac kao Sena kroz Pariz. U spirali ide. I sad vidiš kakav je Miami i kakav je Houston 1920. A koliko Šabac zaostaje za Houstonom, znači 200 godina. 150. Da. Biće takav Šabac za 50 godina. Pa. Sigurno. Kao Pariz će biti. Nadajmo se. I Eiffelova kula i... Nadajmo se. Teta, bili smo po Turcima, eto, taj Kosta Nikolajević je predložio sjedinjene srpske države, zašto nije došlo zbog toga, ne znam. Velika šteta. A to je bila dobra ponuda Turcima, znaš. Da. Jer ona je bila u ratu sa Austrijom. Da dobijemo tad sjedinjene srpske države, zašto nije došlo? Nismo bili psi čuvari, što rekao u onom filmu, Lečić, glumac Lečić, što glumi Vojvodu Živojina Mišića. Aha. Proveli smo u rovovima kao psi čuvari austrijski. Da. Dok su se oni razvijali u građansko društvo, da su razvijali radničku klasu, mi smo bili njihovi psi čuvari. Ništa, svaka čast, brate. Vidimo se sutra. Vidimo se. 200. dan je sutra. Baš. Dobro večer, Brankice. Ćao, Srki, ima? Evo, tu smo, malo duva vetar, očekivali smo lepše vreme. Pa zar nije lepše vreme? Pa jeste, ali duva vetar. Nije hladno. Pa jeste, hladno je, duva. Meni nije baš okej. Pa dobro. Pa i tebi nije, ti si kao Eskimka. Pa ja sam se upakovala, ipak neću da rizikujem. Da se razbolim u oči 200. dana. E pa taman, tako. Moramo sutra proslaviti sutra je 200. taj jubilej. A će biti nešto? Kako neće? Niko ne očekuje. Dolazi nam Đorđe Kantar. Dolazi nam Đorđe Kantar. Dolazi gitarista Andrija sa gitarom. I dolazi Igorova mama. Koja divno peva i svira. Znači bit će nešto lepo. Imaćemo lepu muziku. Imaćemo lepu muziku. Ko je rekao Vendi? Priča se. Šta će nama Vendi, izvini? Pa iznenađenje. Ne, Vendi ne peva ono što je na našem repertoaru. Da pa, rekao, pošto si rekao Vendi. Nije to taj žanr. Nije u tom fazonu. Nije. Opivati šta ga ne znam. Bitno je da ja sam opušten preko ovog kanala, trudim se što opuštenije. Ti si sjajan sam. Gledam malo opušteno, idem malo... Pratite Royal Media SP. Bravo, kako si upamtila. Kako ne. Svaka čast. Vera, dobro večer. Dobro večer. Šta ima? Pa evo, običajno. Zajedno. Malo se smejemo, šalimo. Na jednom mjestu pevamo. Za sutra. Danas smo pevali dole. Da, kosovske pesme. Struja, voda, komunalni. Sad sutra dolazim na slavlje 200. dan. Da? Odračun. Biće nas, ja mislim, dosta. Ja se nadam. Kao i za novu godinu. Ja sam zvao ljude.
Sigurno da će i biti dosta. Svi smo pozivali. Danas sam videla. Biće mi čašćavanja, ako ništa drugom, da malo popiju sa nama, da nešto blicnu. Biće rakije, vinjaka, piva, tako. Veselo će biti, tako da predlažem da dođu koji nas čuju, malo da se s nama vesele. Hvala. Da. Vidimo se onda. Evo ga ovaj što spominje Vendi. Dobro već. Šta ima novo? Pa evo, nema ništa novo. Kao i uvek, a? Kao i uvek, da, da. Polako. Polako i sigurno. Idemo napred. Idemo, idemo. Ne zaustavljamo. Dobro već. Dobro već. Šta ima novo? Nema. Evo, nema recimo organizatora ovog skupa već neko vreme, pa... Pa valjda smo svi mi organizatori. Svi smo mi organizatori, zar nije tako? Tako je. Formalni ovi koji je prijavio skup. A slušaj, mi smo njega odavno odbacili kao organizatora. Dobro kažem, ali nisam čuo za njega uopšte da li živi. Koga to, na primjer? Pa Srđana Noga. A, pa ja iskreno ne čujem o njemu ništa. Mene... Šta je s njim? Mislim, on je lepo organizovao u početku. A šta je sa njim? Pa pojavljuje se on povremeno, ima neke... Ja ga nisam video, znači dugo. Ima, daje neke izjave. Pa daje izjave, ali neka izađe. Ne vidim ga da izlazi. Ali iskreno da... Tu je. Pazi, ja ga iskreno ne vidim da izađe ovde, vidim ga u studiju. Pa dobro, on je to pokrenuo. Hajde da ka izađe malo. Šta sad? Mislim, meni ne nedostaje. Iskreno da bude, on mi uopšte ne nedostaje. Hvala li meni? Mi smo tu. Uopšte mi ne nedostaje. Koga nema, bez njega se može. Ovde ima dosta pametnih, dobrih ljudi. Koga nema, bez njega se može. Pokazao je koliko može, dalje od toga ne može i to je to. To je bio njegov maksimum, očigledno. Pošteno. Pošteno. Evo, tu imamo Acu, imamo ovoga, kako se, Zorana Nakića, imamo... Babuću, pozovi sutra. Ovoga iz demokratske stranke. Sutra sve zovi 20 evrića dele. Odma. Ajde, ljubit će nas, da misle ozbiljno, ajde. I sutra dižem ustanak. Samo se ti zezaj. Ustanak. Zoran je šaljivčina. Ako bude duvao vetar, 5 eura na to. A kiša, još 10. Još 10. Da. Pa nismo, nećemo se istopiti. Dobro. Nismo mi još šećera. Nismo mi još šećera da se istopimo. Da, meni pukao džon, morala sam da nas platiti. To ćemo ti refundiramo kad budemo pobedili. Nećemo mi ništa refundirati, mi nećemo guliti ni od koga, nikakve pare. Pa dobro, pa šalim se. Samo da se mi njih rešimo. Pa rešit ćemo se valjda. I da rešimo, konačno, hoće li kraj ovom realitiju s ovim Aleksićem i to se pita. Eka reče realiti, pa ja sam upravo u tom realitiju. Jesi? Da. Šta ti radiš tamo? Evo, večera su me opet legitimisali. A zašto? U Kren Mihajlovoj. Pa ti ni... Ne znam zašto, verovatno im ide na živce to što imam kokardu, šajkaču. Migranti idu, prolaze... Jedno 10-15 njih, oni im nisu sumnjivi, ali ja sam im sumnjiv sa kokarom i sa šajkačom. Prema tome, a nema veze, zapamtio sam mu oznaku. Pa ja ne znam, evo recimo Verica mi je pričala, juče je imala lep susret sa nekim policajcem. Išla je da nešto obavlja. A ne, oni hoće malo da kao... demonstriraju neku silu, nešto kao da se neko uplašio njih. Pa šta, jesi ti dao? Ja ga se ne plašim. A dobro, jesi ti dao ličnu kartu? Dao i vratio nazad čovjek. Pa šta daješ? Vidio da sa mnom nema razgovora. A zašto daješ ličnu kartu? Nemaš potrebu. Pa hoću da ih malo zezam na taj način. Pravim haos. Ne, voliš ti da postaneš javna lista. Pravim haos, malo kad. Sreli smo Srđana Babovića u Kres Mihajlovoj. Pazi, volim da ih zezam.
Neko mora da izveze. Ja sam taj. Tako je, Srki. Pravim taj reality, šta ću? Neko mora. Tako je, Srki. Pa svaki put kad me legitimišu, meni popularnost skače. Tako je. Oni nisu svesni toga. Zato ti ideš po Knez Mihajlovo i Rajićevo i ostalim lagano destinacijama da pa te dobro legitimišu. Eto vidiš. Dobro. Lepo. Lepo, lepo. Šta, razilazite se vi, a? Pa gotovo, kraj je. Dobro. Sati mi se razilazimo. Sutra ćemo biti duže. Sutra duže. Sutra ćemo biti duže. Ako nas ne uhapsi. Pogoda nas hapsi, šta je? Šalim se, ko sve nas da hapsi. Mi ćemo njih da uhapsimo. Sad mi već trebalo duže Marice, ja sam da već, ja mislim da imam četiri. Sutra će biti lepo, veselo, pošto slavimo taj 200. dan ovog našeg boravka pred skupštinom, našeg protesta. Pozivamo sve koji su dobre volje da dođu, koji razmišljaju na isti način, neka podele ono što misle s nama, neka slobodno podele ovde, neka kažu o svemu što misle, mogu da misle i drugačije, neka dođu. I to da smo ovde svi ko jedan. Mi smo za demokratiju, neka svako kaže šta hoće i šta misli. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Upravo tako. I ovo za vakcinaciju, ja više nikog ne bih ubeđivala da se ne vakciniše. Ko želi, nek se vakciniše. Pa jeste tako. Njegova stvar. Pazi, valjda oni znaju, razmišljaju valjda. Ja želim. Ja neću, ti ne. Do sad sam napisala 100 puta, rekla kakve su te vakcine. Vidim da ima dosta ljudi koji veruju da će time rešiti svoje probleme. Ne znaju da će to trajati još 20-30 godina, sigurno. Razno razni virusi, razno razne vakcine. Ništa se s ovim neće rešiti, osim što će neki umret, neki će se razboleti. To će im biti malo odloženo. Neprovereno. To je na odloženo. E sad, ja sam za to slobodu izbora. Ko želi, neka se vakciniše, ko ne želi, da mu dati mogućnost, da mi daju mogućnost, da mi ne oduzimaju slobodu odlučivanja o mom ličnom životu, telu i sve ostalo. Pa naravno. Ko želi sutra nešto da kaže u vezi ovog realitija sa Mikom Aleksićem i što mi dođe. Da, da. To se povlači već 10-15 dana. Koliko već? Ova glumica konačno dobila desetak, otprilike. Dobila naslovnu stranu. Šta si ti rekao? Ono, to je samo od vlačenje. Ludka sa naslovne strane. To je samo od vlačenje teme. A ovo će da će biti glumica, eto. Obećao joj je tako. Pa šta će? Što nije popularno, sad je izvukla nešto što odgovara. Dajte narodu hleba i igara. Hleba i igara, da se skrene pažnja sa bitnih tema. Od uvek je bilo to tako i to je to. Tamo su sad u Narodnog fronta opet nastavili sa krađom beba, ovde se priča o... I to niko da ustane zbog toga, zbog te krađe beba. Niko nije ustao protiv toga, nijedna naslovna strana nema o tome. Tako da ova država je takva kakva je. Šta da radi? Valjda će to da se promeni. Zato smo mi tu. E pa zato. Eto, to je to. Da malo raspaljujemo tu iskru. Pa da dočekamo da se ljudi malo osveste. Svaka čast, Branka. Sve najbolje. I tebi se.